Što se tiče opreme za rad, odnosno sredstva lične zaštite, sredstva lične zaštite spadaju u jednu od mera za smanjenje rizika, odnosno za dovođenje rizika na umereni rizik. E, sad, kad ste me pitali za sredstva lične zaštite, ja ću pre toga pomenuti još neke mere kojima mi smanjujemo rizik, a to su te obuke, osposobljavanja, onda uputstva koje dajemo radnicima, uputstva koja se nalaze pored svih mašina. Znači, radnik kada radi za mašinom, on ima obavezu i potrebu da pogleda to uputstvo da bi obavljao svoj rad na bezbedan način. Dalje, tu su razna obaveštenja, informacije koje dajemo zaposlenima. Znači, bez obzira što se obuke rade prilikom premeštanja, prilikom zapošljavanja, ali nama je obuka jako bitna i veliku pažnju poklanjamo obukama. Zbog toga koristimo, znači, svake načine da ljude što više obaveštavamo, da ih što više upoznajemo, da oni znaju kako da se ponašaju i prilikom rada, i prilikom vanrednih situacija, i prilikom povreda na radu, i prilikom, ako primete neku opasnost na radnom mestu, pa evo, na primjer, mogu da vam pokažem, evo je gore obaveštenje. Znači, kako se radnik ponaša u slučaju da primeti neku opasnost na radu. Znači, onda imamo kako da se ponašaju u slučaju vanrednih situacija. Obaveštenje gde je zborno mesto. Pa imamo obaveštenje za trudnice koje rade. Znači, mi ne možemo da znamo koja je žena trudna. Znači, obavestili smo, ako postoji neka žena trudna, da zna kako da mi to znamo, da mi nju oslobodimo od teškog fizičkog rada, da je oslobodimo treće smene i tako dalje. Znači, da ju upoznamo, dodatno da ju upoznamo sa opasnostima i štetnostima na njenom radnom mestu. Znači, pored toga što se brinemo o zaposlenima, mi se još više brinemo za te osetljive grupe, kao što su žene, trudnice, invalidi, omladina. Pogotovo više pažnje posvećujemo njima. Kada ste mi pitali za sredstva lične zaštite, počela sam da pričam o tim merama, a sredstva lične zaštite su jedna od mera. Krenula sam od obuke, od uputstva, obaveštenja i sad idemo dalje. Pored toga, imamo preventivne i periodične preglede opreme za rad, onda održavanje opreme u ispravnom stanju i svaki zaposleni ima obavezu da prijavi svaki kvar, a naše održavanje je da taj kvar odmah otkloni. Znači, zabranjen je rad sa neispravnom opremom ili ako opremi nešto fali. Znači, to mora odmah da se reši. Dalje, imamo određene uslove koje zaposleni mora da ostvari za rad na tom radnom mestu, kao što su uslovi u pogledu školske spreme, uslovi u pogledu zdravstvene sposobnosti, uslove u pogledu doba života. Tako da, za svako radno mesto mi smo propisali određene uslove ko može da radi na takvom radnom mestu. Pored toga imamo lekarske preglede, znači prilikom zapošljenja svaki zaposleni mora da obavi prvo lekarski pregled i ukoliko, znači, je on zdravstveno sposoban, on može da radi na tom radnom mestu, ukoliko ne, on ide na neko drugo radno mesto. Dalje, od tih mera napomenut ću i brigu o zaštiti od požara, što je jako bitno, pored toga što mi ovde koristimo i neke hemikalije, neke materijale koji su zapaljivi. Veliku pažnju posvećujemo zaštiti od požara i tu su posebne mere
pogledu zaštite od požara. Ja tu sad neću da se državam, to bi bilo veliko predavanje, ali samo da kažem da se i tome posvećuje velika pažnja. Dalje, radimo stručna osposobljavanja za rukovanje opremom. Znači, svaki naš radnik za rukovanje određenom opremom prvo je prošao određenu proceduru, određenu obuku, pa tek onda krenuo da radi na tom radnom mjestu.